Zdravo svima, ja sam PolarKratMNE, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Danas igramo Spider Solitaire. Len igra kartama, u stvari kao Spider Pasijans. Ovo je prvi put da snimam ovu igricu. Sad smo igramo. Sad počnemo. 4-3. Žandar 10, 3, 4, 2 na dvojnu trojku, as na 2, kralj na 3, kralj na ništa, sada htemo ovo, 9 na 10, ovo na žandara. Šta još? 5 na 6. 8 na 7. Šta još mogu? Ali još nešto? Stisnem H. Ovo. Šest na pet. Žandar na kraljicu. Ona kralja. Sedam. Ona sedam. Šta još mogu? Ovo. Šta još? Ali mogu još nešto? Šta mogu? Šta mogu? Ali ovo, nisam uključio mozak. Šta još? Šta mogu? Ništa sad. Ovo. 3 na 2. 2 na 3. Ups, 2 na 3. Žandar na kraljicu. 3 na 4. Trojka na četvorku. Trojka na četvorku. Ovo na peticu. Peticu. Ovo na... Tu. Ovo. Tu. I ovo. I ovo. I ovo. Osmica konačno. Ne mogu. Yes. Ne mogu. Šta mogu? Ovo. Ne. To. 9. Šta? Ovo na trojku. I... sedmice na osmicu. To. Šta mogu ovo? Stavim još. Uspio sam. Nema osmica. Ovo.
Zostawim. Oho. Oho. Pao. Zostawim sad. Radim. Povezat ćemo poteza. Ovo sve tu. Ovo. Što je sad ovo? Da. Što stavim? Ovo. Ovo. To. Tu. Sada ću pobjeriti. Tu. Nestalo mi. Ovo si ih poteza. Sve ovo. Šta mogu sad? Sad će mi ponestati. Šta sad? Da li nešto? Ha. Samo uključio mozak. Sad. Da li? Pa ne znam. Nema mogućih poteza. Onda sve iz početka. Nisam igrao dobro. Nisam igrao dobro. Ovo sam sve iz početka. Sad igramo. Ovo. Sva šta ćemo sad raditi. Idemo ovo. Tu. Ovo ide tu. Ništa. Ovo. Pa ovo. Sidijamo. Šta mu još? Ovo. Šta? Mogu još nešto? Šta mogu? Ovo.
Kao tu. Šta sad? Još. Tu. Ovo tu. Ovo. Tu. Sam uključio mozak. Uključit ću mozak. Sljedeći put. Pisim. Bolje. Stavimo ovo. Šta sad? Sad? Šta? Tu? Šta sad? Šta sad da radim? Sad. Ovo. Sad stavim. Ponestalo mi je. Poteza, da li ću se iz početka? Stvari neću. Dobro, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se sviđa ovaj video, ostavite like, dijelite, prijavite se. Kliknite na zvonce da biste dobili obavještenje, komentarišite i vidimo se uskoro. Zdravo!